Današnja poseta jeste jedan od razloga upravo kako bismo afirmisali različite regione u Srbiji. Ne radi se sve o Beogradu, no sad u najvećim centrima, iako kada uzmete i pogledate podatke da i Beograd i Novi Sad imaju takođe ekonomske velike probleme i veoma komplikovan ekonomski život koji treba da bude podržan, ali je činjenica da kako se širimo ka unutrašnjosti da se ti povećavaju problemi uglavnom u nivoima koje smo imali i ranije detektovani. Mi smo tražili iz naše branše da se obavezno vrati zeleni fond, da se zelena industrija ima ogroman kapacitet ukoliko se napravi prava platforma i da obećali smo, što je najrealnije, da od 20 do 40 hiljada radnika za narednih 4 godina biće zaposleno u zelenoj industriji.